ako je jedna reč, autentičnost, a ako je više reči, onda je autentičnost, kvalitet i možda emocija. Znači, to su neke stvari... Dizajn? Dizajn, pa ajde, neka to bude pod autentičnost, da, neka to bude pod autentičnost. Pa konkretno mislim da ono čega nam danas možda i najviše nedostaje empatija neka, u tom smislu da se podigne svest o toj ljubavi, o tom širenju te ljubavi i tako dalje, jer ljubimci su prvo ljubav pa onda sve ostalo. Tako da ajde neka prva reč stvarno bude ljubav i taj odnos, ta veza koja je neraskidiva i koju samo ljudi koji su imali nekada ljubimci u svojom životu mogu da znaju kakav je to odnos. Drmusav, talasast, generalno retko kad je ravan onako da to ide, često je uzbrdo, često je nizbrdo i stvarno je ko nije spreman na roller coaster, stvarno roller coaster i emocija i svega, to nije priča za svakoga. Nijemo pravo da ti ne dobiješ dobru uslugu ili da ti, sad imamo i usluge, ali dok smo imali samo garderobu, prosto mora svako da bude i nama je stvarno bio najlepša stvar kada nama naši saradnici iz tih, da kažem, velikih lanaca za sezonu gde se proda 100 komada neke odeće, ne dobijemo nijednu reklamaciju. Veliko odricanje, to je apsolutno, ko nije spreman na to, mislim, nemojte da gledaju ljudi priče, avioni, kamioni, sve je to lepo, biznis priče, ali preduzetništvo je nešto drugo, pogotovo danas, pogotovo u Srbiji, pogotovo ako se kreće, opet kažem, bez nekog velikog kapitala, da moraš konstantno... Od nule. Od nule, stvarno, da. Još jedan od izazova brenda, da zadovoljiš potrebe tržišta, a da ne izgubiš svoju autentičnost. Danas se svi nešto tražimo, svi nešto gledamo, jurimo, neke snove ostvarujemo, ciljeve, neki tako dalje. Ovde nije novac pokretač, što bi rekao jedan moj kolega, pikanterije. Pikanterije, to mi treba, to mi kaži. To je prava reč.